Upoznajte Jovicu Spajića, jednog od Prometeja današnjice. Gorostasa prikovanog za planinu, venčanog za svoju večitu borbu, onog ratnika što se smrti udvara kao devojci prosic. Od čega je sazdan Jovica? Šta ti je gradilo, šta brusilo i šta ti je dalo oblik? Pa kao i svaki čovek, ja se trudim da budem sazdan od tih nekih molitvenih vrlina, ljubavi, poštovanje, poštovanje prema svojim bližnjima na prvom mestu, prema svojim prijateljima, dragim ljudima. Odrastao sam u jednoj, Bogu hvala, porodici koja mi je bila stub i pokretač. Odisalo je međusobnim poštovanjem, ljubavlju, rastao sam u okruženju koje samo poželjeti može. I to me je negde oblikovalo i dalo neku smernicu i smisao mog života. Možda je u nekim trenucima bilo tu i raznih iskušenja i svega onoga što je sastavni deo svakog života i življenja. Ali opet ponavljam, ljubav i poštovanje, poštenje koje sam nasledio od svojih roditelja me je podsticalo da i dalo tu neku smernicu i putokaz u mom življenju. I kao što si rekla, brusilo me na neki način. Selo na domak Priboja. Možeš da nam kažeš nešto o tom periodu? Da, naravno. Pa, to je period koji pamtim kao najlepši period mog života. Proveo sam bukvalno svako leto sa ceo letnji raspust i trudio sam se i zimski raspust da provodim sa babom i dedom u jednom malom planinskom zaseoku iznad Priboja, koji se nalazi na 1400 metara nadmorske visine, jedan prelepi živopisni kraj gde su živjeli. Nažalost, danas je to selo napušteno, kao i mnoga sela kod nas u Srbiji, svi žitelji su umrli, ali selo je jedna nestvarna slika. Taj život sa babom i dedom je dosta uticao na mene. Oni su mi utkali te neke životne vrednosti, ideali kojih se ja i danas trudim, kažem, da se pridržavam. Ostaće mi sada jedna slika onako koja se sećam. Sedim s dedom, ne znam, mi smo u livadi, kupimo to seno i sada završavam taj posao. Deda me uvek posmatrao kao sebi ravnog i obraćao mi se nekako i s poštovanjem. I sad mi sedimo, pričamo šta ćemo sutra da radimo i to je tako jednostavna priča, priča puna topline, puna neke nade. I sada u jednom trenutku se deda okreće prema meni i kreće njegove priče iz njegove mladosti koje su mene motivisale kasnije da ja idem tim putem. I kažem, to je period koji će ostati duboko urezan. Tu negde u meni, koji će me uvek oplemenjivati i kad mi bude najteže u životu, ja ću se sećati tih dana. Tako da. A u tom periodu odrastanja i rane adolescencije, da li postoji neka knjiga možda koja je uticala? Pa, imao sam sreću da mi je u osnovnoj školi od prvog do četvrtog razreda učiteljica bila, učiteljica Goca naša. Ona nas je nekako usmeravala i s puno ljubavi nam je pričala o knjigama i ja se sećam i dan danas da je prva knjiga koju smo onako pročitali bila ta školska lektira Cicibana, pa preko kasnije, ne znam, Družine Sinji Gale, Družine Pere Kvržice, Orlovi rano lete knjige i svih tih knjiga koje su zaista onako prave za taj period i mi smo bili inspirisani tim pričama i nekako smo se trudili da i mi donekle živimo tim životima. I ovako igrajući se na časovima fizičkog i ovako u slobodno vreme, mi smo bili ta neka družina iz knjige. Tako da definitivno ta neka školska lektira i naša učiteljica Goca koja nam je prenela tu ljubav i zadovoljstvo dok čitam. Fino. A da li je bilo nekih smetnji u tom životnom periodu, da li je postala želja da se nešto promeni? Pa, znate, kao i svi drugi, taj period odrastanja je ispunjen nekim, da kažem, čudnim putevima. Bude tu i uspona i padova i vi dođete u situaciju da se zapitate da li je to put kojim vi želite da idete.
Naravno, ja se sjećam tog perioda rane adolescencije po tome što smo imali nekako, smo i kao zemlja stalno okruženi tim nekim problemima, ratovima i to. Pošto je moj otac je policajac i recimo 90. godina on je bio na ratištu, Bosna, Hrvatska i sve ono što je bilo aktualno u tom dobu. I ja sam, kao ja, ono, pošto imam brata i sestru, blizance koji su mlađi od mene i stariju sestru, naravno, Aleksandru, i sjećam se tog perioda da sam svako jutro, ne znam, išao po hleb i mlijeko, da je to bilo baš onako da bi, pošto su klinci, ovi moji mlađi, ovaj, brati i sestre, njima je to bilo mlijeko potrebno u tom periodu. Ja sjećam baš tog nekog perioda da je bio ispunjen nekim iskušenjima životnim, ali nekako smo živjeli skromnije, ne znam. I sve mi je to bilo normalno u tom periodu. Nisam se pitao, ne znam, da li imam, ne znam, ovo ili imam ono. Nekako smo svi bili zajedno i svi upućeni jedni na druge. I ako kažem, taj period je bio ispunjen baš tim iskušenjima, nekako smo opstali i izašli samo još jači i složni svega toga. Eto, da se nadovežemo, to suočavanje sa odrastanjem, možda neka razočarenje ili prepuštanja, nešto... Jasno. Bogu hvala, ja nisam imao te periode da sam bio razočaran nečim. Možda samo da, ne znam, u nekim trenucima se zapitaš da li je to dobro, sve to što se dešava oko tebe, ili šta raditi sutra, kuda krenuti, možda te životne dileme, te neke enigme koje se u tom periodu trebale rešiti, ali nikad razočaranje. Jednostavno sam vaspitan da svet posmatram uvek iz nekog pozitivnog ugla. Znači da na sve gledam kao trenutno i da ništa nije trajno, da je sutra novi dan, sutra je sunce, sutra će sve to promeniti. Znači ništa nije loše, ništa nije toliko loše da bi ti sada stao i upao neku letargiju, neku apatiju, već da na stvari treba gledati iz te pozitivne perspektive. Dobro, pa eto, u tom periodu rane adolescencije uglavnom su ljudi nekako buntovni ili žele da se pobune protiv nečega. Postojalo nešto što je tebi, da kažem, smetalo, bolo oči ili nešto protiv čega bi ti tad ustao ili želeo da promeniš? Pa recimo, to što si rekla, buntovništvo. Nekako sam se uvijek trudio da taj bunt bude usmeren u neku progresivnu stranu. Svestan sam ja bio da je situacija oko nas bila izuzetno teška, da je taj politička scena i svi ti ratovi, da je to diktiralo i upravljalo našim životima s neke strane. I gledao sam svoje vršnjake i ljude koji su stariji od mene, da jednostavno stalno se nešto bunili. Sav taj bun su nekako ispoljavali to je prerastalo u neku agresiju, što se meni jednostavno nije sviđalo. Ne kažem, ja razumijem i te ljude, ali mislim da je u tom periodu mnogo bolje i kvalitetnije bilo usmeriti svoj, ne znam, rad, trud, zalaganje u nekom pozitivnom smeru. I sjećam se baš tog perioda, tih, da kažeš, kasnih 90. godina, da smo se trudili, pa i za vrijeme bombardovanja i svih tih dešavanja, da jednostavno to vrijeme usmerimo da na neke kreativne stvari, da ne bude to, ne znam, samo da se bunimo protiv vlasti ili protiv, ne znam, nekog zapadnog sistema, ili jednostavno smo mi gledali da na nekom, kao što moj prijatelj Dačo kaže, nekom mikroprostoru napravimo neku našu dimenziju, da napravimo od svega toga neku kreativnu stvar. Eto. Da. A možda neki uticaj da je neko imao na to tvoje razmišljanje? Pa, u principu, bilo je tu dosta autoriteta kroz moj život, ali nekako mislim da su moji roditelji najviše uticali, da su me oni oblikovali. I nekako se kod nas uvijek poštovao taj ideal poštenja, jer je poštenje kao neka molitvena osobina izuzetno značajna za odrastanje svih nas. Fino. Šta je po tebi herojstvo? Ja ću vam navesti jedan primjer koji mi se desio pre nekoliko dana. Nekako se volim da posmatram kroz neku prizmu konkretnog. Pošto znate da sam pripadnik specijalne jedinice i kao specijalac vi se redovno suočavate sa nekim izuzetno stresnim situacijama. I sada slika koja mi je ostala onako i koja će mi sigurno ostati duboko urezana u narednom periodu i kroz ceo život,
krećemo u jednu izuzetno zahtevnu akciju i sedimo nas osam iz tima u tom našem vozilu. I sada ja se okrećem oko sebe i posmatram sve te ljude, sve te kolege iz tima i ljude koje izuzetno cenim i poštujem, koji su prošli mnogo toga u životu. I sada razmišljam o njima i kao da mi je vreme stalo. Posmatram i vidim im u očima ono, odlučnost, posvećenost, želju, sve ono pozitivno u životu. A opet razmišljanje mi ide u drugu stranu. Svi oni imaju svoje porodice, po nekoliko dece, nerešena stambena pitanja, dozvoljene minuse, znači, kažem, životi su im izuzetno kompleksni. Ali opet, znači, hrabro se upuštaju i idu, rizikuju život, znajući da se možda neće vratiti iz akcije. Ja prosto budem, nekako me bude, postidim se u toj situaciji, kažem, ono, koliko su ljudi heroji, koliko su hrabri. I to je meni hrabrost, neverovatna hrabrost. Znači, oni su spremni da se odreknu svog života, iako znaju da će možda ostaviti svoju porodicu na cedilu, ostaviti im brojne probleme, a opet ući hrabro i herojski u tako neku situaciju. Eto, to mi je samo jedan primjer, a tih primjera ima bezbroj. Ne kažem samo vezano za moj posao, nego i za sve druge stvari i sfere u životu. Tako da, eto, to mi je nešto što mi je prvo palo na pamet. Uh-huh. A kad kažeš Srbija, na šta misliš? Pa danas se reč Srbija nekako previše upotrebljava u nekom smislu. Dosta ljudi, ne bi da budem sada gord i sujetan i da ih osuđujem. Verovatno ljudi imaju svoje razloge zašto oni Srbiju često... Reč Srbija često upotrebljavaju u smislu kao patriotizma, ali to je meni nekako prenaglašeno. Ja stvarno kad kažem Srbija, stvarno mi je to prva asocijacija na neku ljubav, na rodoljublje, na baš to, na patriotizam, na borbu. Jer mi smo tako, Srbija je, to smo u stvari mi smo Srbija. I gledam da, kažem, kad upotrebim tu reč koja je za mene uzvišena, i koju jako poštujem, da to bude sa razlogom. Šta je po tebi pravda? Pravda je jedan od najvećih ideala kojim svi trebamo težiti. Za pravdu se kaže da je teška i da je teško dostižna. Ali po meni, ako se čovjek trudi i pošteno radi i gleda da pravdu posmatra očima onakvim kakva ona u stvari i jeste. Da je to jedna teška reč. Jedna teška reč koju ne treba upotrebljavati u negativnom kontekstu, u smislu da mi teramo neku svoju pravdu, nekom negativnom, kažem, opet smislu, nego da pravda bude baš onaj svetao ideal. Ideal kome svi trebamo težiti. Teška je, ali je dostižna. Ima trnovit put do nje, ali je dostižan. Nikad nije laka, ali je dostižna. A borba i trčanje, pobjeda, podvig, kako ti to sve, da kažem? Često pričamo vezano za trčanje i za borbu. Ja mislim da to ide jedno s drugim. Dača, moj prijatelj, kome sam malo prepričao, on često ima jednu uzrečicu koju koristi i reč i rečenicu u stvari, kojom kaže da je trčanje, baš ultramaraton trčanje kojim se ja bavim, da je to poput života, da je to nešto što nije kao sprint, što ne traje jednu, dve ili tri sekunde, već je to nešto što je dugačko, što je isprepletano sa milion puteva, sa teškim i sa lakim i sa iskušenjima. I to je ono što nas čini ljudima, baš ta borba. Ja nekako trčanje vezujem sa borbom i vezujem sa životom. Gledam da to bude ono pravo, da to budem ja. Znači, da trčanje govori u moje ime i kroz mene. Jednostavno, trčanje oplemenjuje, trčanje vas čini boljim ljudima, trčanje vas čini poštenijim, trčanje vas čini jednostavno slobodnim. Ja tu uživam. Pomeram granice, pokušavam da kroz svoje trčanje
motivišem, animiram, inspirišem i druge ljude, da i oni kroz trčanje, kroz moje trčanje vide neku borbu, vide neki ideal, vide ono za čim oni žude. Trčati može svako, trčanje nije skupo. Jednostavno, prepustite se, uživajte, vodite neku svoju borbu kroz trčanje, pomerite svoje granice. Jednostavno, u trčanju se kao i u životu dešavaju usponi i padovi. Tokom trčanja, tokom trka i svega vezano za trčanje dešava se da dobijate žuljeve, da upadnete u blato, da doživite hipotermiju, da uđete u maglu, da se izgubite. Ali to je kao i u životu. I u životu vam dolaze ti neki usponi koje jako teško prelazite, ali ih pređete. Tako i u trčanju. Ne smijete da pokleknete na prvoj prepreci i kažete sebe dosta i da budete u nekoj svojoj komfornoj zoni. Morate se boriti. Ako mislite, i ako ljudi, ja kažem, pričam, možda se obraćam ljudima govoreći to ako mislite, a ja to stvarno govorim iza sebe. Ne želim da se ja sad pravim pametan i da pričam o tome kao nečemu što je nedostižno, to je dostižno. Svako može da trči, je li tako? Znači, to je zdravorazumsko rješenje za sve nas. Možete trčati bilo gde, evo, svuda oko nas je put, šuma, staza. Znači, to je nešto najjeftinija aktivnost. Ali opet bi se vratio na tu borbu, trčanje i borba. Meni je to sinonim. Stvari koje se poklapaju, neki ekvivalent. Borba, trčanje. Učite, recimo, dešava se da, pogotovo sada, nekako čini mi se, ranije je bilo dosta izraženije, imali smo sva 4-godišnja doba. I onda ste mogli da menjate slike. Trčite jednom istom stazom, kroz sva 4-godišnja doba, to je neki novi doživljaj, razumijete? Jednostavno, trčanje treba da vam posluži kao neki izduvni ventil, da tu akumulirate neku pozitivnu energiju, da živite svoj život kroz trčanje. A kroz tu borbu, da li je moguća konačna pobjeda sebe? Teško. Ako bi moje razmišljanje me navodi na tu misao da jednostavno čovjek ne može nikad pobijediti sebe, jer ako pobijediš sebe u tom smislu, meni znači da staješ, da si se predao. Jer pobijediti sebe je stvar koju treba posmatrati iz perspektive da treba svaki dan da pobeđuješ sebe. Da li je to pobjeda nad nekim životnim porokom koji imaš ili pobijediti sebe znači istrajati u nekim svojim htjenjima, namjerama, ali po meni konačna pobjeda je jako teška ili gotovo nedostižna i ne treba da bude konačno to. To treba da bude nešto trenutno, neki kratkoročni ciljevi. Nikad ne treba posmatrati stvari kao nešto konačno, je sve podložno promjenama. Pa i to, znači, konačna pobjeda sebe po meni nije realna. To je po meni nešto što treba da vas inspiriše, da bude trenutno. A kroz tu borbu i kroz život, kako se nositi sa istinom? Istina, to je... Da li je to realnost ili je to fatamorgana, nešto što je nerealno u današnjem svijetu. Riječ je svima znana, a opet je enigma za sve nas. Šta je istina? Po meni, ja recimo, prva asocijacija na istinu mi je ono poštenje, recimo. Dešava mi se nekad da odem na trening ili na trčanje ili generalno na posao, umoran, da nisam možda motivisan dovoljno, da sam u tom trenutku van svega toga, ali šta je istina? Istina je baš taj trenutak. Tu treba biti pošten, iskren prema sebi, baš ta istina. Da pokažeš karakter, da pokažeš poštenje i da to bude istina, taj trenutak da bude istina. Jer to ste vi. Istina je u tom trenutku kad je najteže, kad su okolnosti nisu savršene, kad vi niste nasmejani, kad niste odmorni, kad niste siti, kad ste gladni, tad pokaži istinu.
tad se pokazuje ko ste vi u stvari. Jer istina je taj trenutak kad je teško, tad je istina. A kad je lepo, lako je u lepom i dobrom dobar biti. Ali na, što kaže, na muci se poznaju junaci, tako je i to. Na istini se vidi ko je kakav. Jer istina je baš ona, što kaže, prava vrlina. Zašto baš specijalne jedinice? Pa nekako je to bio prirodan sled događaja. Porodična tradicija je taj policijski poziv. A nekako sam ja odgajan u skladu sa tim. I kažem, kroz taj rani period mog detinjstva bio sam inspirisan i sanjario sam čitajući te i istorijske knjige vezano za naše srednjovekovne vitezove, za tu borbu protiv zla. Ja nekako sam posmatrao te specijalce kao savremene vitezove i nekako sam uvek imao želju i san da ja jednog dana postanem deo svega toga. Bogu hvala, taj san mi se ostvario, ja ga i dan danas sanjem. Deo sam naše elitne specijalne antiterorističke jedinice, jako sam ponosan na to i srećan sam zbog toga. I sada se izrazim tvojim izraženim sredstvom, korakom. Koliko koraka broj put do religioznosti? Put do religioznosti je dosta težak, trnovit i ako čovjek veruje pravo i svim srcem, jer ja nekako religiju vezujem, kažem, za onu pravu veru. Koraci su dosta dugački i ne vidi im se kraja. Ako želite da dostignete taj nivo religioznosti, da se zaista poistovetite s tim i da zaista svom svojom dušom i svim srcem verujete u to. Jer nije religija, nije vera samo ne znam, raditi to čisto zbog društva, okruženja, da biste bili priznati u društvu. Nije samo religija i vera postiti, krstiti se, obilaziti manastire i crkve. Nije samo vera pričati o tome i o religiji, imati neki pozitivan stav. Vera i religija je ono što nosite u srcu. Biti dobar čovjek, to je vera, to je religija. To je težak put. To su koraci koji su dugački i visoki i teški i protežu se s brda na brdo sa najsurovije planine. Nije to nešto što se dešava preko dana i trenutno. Put do religije, do vere je dugačak. Ali kad dođete do tog, do kraja ili do blizu, ili blizu kraja tom putu, onda ste najsrećniji čovjek na svijetu i najispunjeniji. Imate mir, a taj mir, to je nešto neprocenjivo. Koje su to knjige koje sada okupiraju tvoje pažnje? Pa trenutno čitam knjigu od našeg pisca Jovanovića, u pitanju je knjiga Monah Kalist. To je jedna izuzetna knjiga kojoj se ja stalno vraćam. Ja mislim da sam je pročitao sigurno jedno 20 puta. I ne prođe neki kratak period da se opet njoj ne vratim, jer me ona stvarno oplemenjuje i motiviše, jer u njoj je opisana ta životna borba i iskustvo i sve ono što nas i čini ljudima. I svima bih naravno preporučio da pročitaju knjigu, jer će onda uvidjeti neke stvari i ona je sigurno prava vodilja. Pored mnogobrojnih vrlina koje posjeduješ, da li postoji nešto što ne voliš kod sebe? Ima dosta toga. Uveče kad legnem da spavam, često premotavam slike, šta sam preživao taj dan, sve događaje i često sebe krivim zato što ne posvećujem dovoljno pažnje, možda koliko bi trebao dragim ljudima, porodici. I priznajem ono, kao i svi ljudi, ja sam grešan i ima puno nedostataka, puno mana i nekako često sebe prebacujem baš to da možda ne uradim dovoljno koliko bih trebao da pomognem ljudima, da bi trebao da budem još humaniji, još bolji čovjek, još privrženi porodici, prijateljima, poslu, da svim obavezama prilazim sa više odricanja, sa više poštenja, sa više nade, sa više želje. Jednostavno smatram da treba dosta da radim na sebi i u tom smislu, tom pravcu. Po meni najbitnije je biti okružen pravim ljudima, jer iz okruženja vam sve ide. Svestan sam ja da nismo svi imali
tu sreću da kao ja budem okružen porodicom i da budem ispunjen ljubavlju. Bilo je tu naravno, ima tu naravno i dosta drastičnijih slučajeva u smislu da su odrastali u surovom okruženju, da su bukvalno bili okruženi nekim negativnim stvarima, teškim životnim uslovima, ali jednostavno ne mora da znači da i ti ljudi neće izrasti u kvalitetne osobe, da neće napraviti velike stvari u životu. Ali da bi došli do tih velikih stvari, oni moraju kroz život da imaju neki pozitivan autoritet. Neko ko će da ih vodi, jer ne možete sve sami u životu. Znači, to okruženje diktira neki tempo i ritam i generalno su vam neki svetionik ka daljem življenju. Evo imate primjer tog našeg udruženja ili, kako bih rekao, Ultra Trkač Srbija. Tu ima ljudi iz raznih profesija, iz raznih životnih staleža, ima tu i bogatih i siromašnih, i obrazovanih i neobrazovanih, ali svi su okupljeni oko jedne ideje. Sve ih je naterala ta neka pozitivna misao da dođu u taj svijet. I baš to okruženje, oni pokreću jedni drugi, razumijete? Znači, nema tu zlih misli, ljutnje, srdžbe, sujete, svi smo izbacili na to mjesto svoj ego. Znači, svi smo okupljeni oko jedne ideje i svi idemo u nekom pozitivnom pravcu, pokrećemo jedni druge. E, baš to. Znači, kažem, ima ljudi koji nisu imali sreću da budu oplemenjeni ljubavlju tokom ranog odrastanja, ali ako dođu na ovo mjesto ili na mjesta slična tome, imat će i oni svoju priliku, imat će i oni šansu i oni će dobiti novu motivaciju, dobit će tu injekciju samopouzdanja i vere u sebe, jer kažem, okruženje vam daje tu snagu. Pozitivni ljudi, pozitivna razmišljanja, njihovi primjeri, ni njima nije bilo lako i oni su se borili, ti njihovi primjeri vas pokreću. Možeš li nam reći nešto o Trci Titana i da li je to tvoja neka pobjeda ili poraz ili kako gledaš na to? Trka Titana je inače jedan od najtežih planinskih ultramaratona na svijetu. Trka je dugačka 333 km, visinska razlika je ogromna. Trka iziskuje i izuzetnu mentalnu i fizičku pripremljenost. I što kaže drugarica Marina koja je završila ove godine trku, uzme vam sve i ono najbolje i ono najgore i budete emotivno ispražnjeni kad je završite i fizički izuzetno istrošeni. Kažem, imao sam tu sreću ili nesreću da učestvujem na toj trci, nažalost zbog brojnih problema i povrede koje sam doživeo nisam uspio da je završim te godine, što ne znači da neću nekad u budućnosti. Ali opet, sama ta činjenica da sam tu dao sve od sebe, da sam se borio do posljednjeg trenutka i da je taj događaj imao dosta utjecaja na moje kasnije sazrevanje kao ultramaratonca. Tu sam spoznao dosta stvari o sebi. Naučio sam dosta od sebe. Ja to ne posmatram kao poraz, nego kao nešto što je Božja volja bila u tom trenutku i što me učinilo možda i boljim čovjekom. Kad sam se vratio u Srbiju posle te trke i tu sam shvatio koliko je ljudima stalo do mene. Bio sam okružen prijateljima sve vrijeme, porodicom, imao sam takvu pažnju. Jako sam srećan i zahvalan Gospodu zbog svega toga i nekako, iako imam tremu i strahopoštovanje, ne možda strahopoštovanje, više je to poštovanje prema toj trci, imam neodoljivu želju da se opet jednog dana vratim po neko, eto, da probam da završim tu trku i po neko iskupljenje. I jer jednostavno ona me na neki način i oblikovala u tom ultramaratonskom smislu. Kažem, naučio sam dosta toga o sebi. A strah, da li postoji neki strah ili postoji neki strah kod tebe? Strah kao strah ja posmatram
iz svog nekog Googla. Najveći moj strah je strah od neminovnosti. A šta to znači? Znači, jednostavno često razmišljam o tome, ja živim sada, živim taj neki život koji volim, radim posao koji volim, imam porodicu koju mnogo volim, prijatelje koje jako, jako cenim, poštujem i volim, uvažavam. I ta neminovnost, a šta znači neminovnost? Neminovnost je ta da će doći trenutak kad jednostavno će se desiti neke stvari koje će ovaj moj svijet u kojem ja sad živim, koji je predivan za mene, možda neće biti tako savršen. Može se desiti da se neki moj prijatelj razboli, ili da će se desiti nešto na poslu što neće biti dobro, ili da će se desiti nešto u porodici što neće biti dobro. I toga se najviše plašim, tog straha. Straha od neminovnosti, a neminovnost je neminovnost. To se mora desiti kad tad. Jedino to. A ostalo, kažem, naučio sam da se nosim sa svojim strahovima i da iz svega toga izađem kao pobednik. Naravno, strah od gospoda, i to je jedini strah, i strah, naravno, kažem, od te neminovnosti. Zašto baš Mrtva dolina? Pa, Mrtva dolina. Pa, jednostavno, ta trka Badwater se smatra za ultimativnim izazovom izdržljivosti i ljudske posvećenosti i borbe. I nekako mi je to bila, kad smo ulazili u svijet ultramaratona, prvo o čemu smo čitali, o čemu smo maštali, slušali, onako negdje u dubini duše, nadali se da ćemo jednog dana biti deo svega toga, je upravo ta trka u Americi, u Death Valley nacionalnom parku, trka Badwater. Jako teška, jako izazovna trka, nešto što vas promijeni, nešto što vas nauči da cenite neke sitnice u životu, veliko iskustvo. Na kraju krajeva velika avantura, veliki izazov, upoznajete tamo neku novu kulturu, odete na drugi kontinent, doživite neke stvari, doživite temperaturu koje ste do tada samo čitali. To vam uzme ono najbolje i najgore iz vas, ono, kažem opet, veliki izazov, zaista. Da li sebe smatraš atletičarem ili avanturistom ili komovijatorom ili nešto treće? Ne smatram sebe, nikad nisam sebe smatrao atletičarom. Nikad neću možda otići na olimpijadu, nikad neću otići na svjetsko prvenstvo da trčim maraton, nikad neću moći da istrčim maraton za 2 sata i ne znam, 5 minuta. Ali niko mi ne može oduzeti pravo da sanjarim, da maštam, da se borim kroz svoje trčanje, da pokušam da kroz svoje trčanje motivišem i druge ljude. Ne smatram, kažem, sebe atletičan, ne smatram ni sebe avanturistom u pogrodnom smislu te reči, da idem, putujem po celom svijetu, trošim novac koji teškom mukom zaradim ili novac od svojih prijatelja koji mi pomažu, već jednostavno pokušavam da kroz svoje trčanje razbijem i stereotipe o našoj zemlji, da pokušavam da kroz svoje trčanje približim našu kulturu, naše razmišljanje, našu istoriju drugim ljudima u svijetu, da i oni spoznaju da je Srbija jedna divna zemlja, da mi imamo divne ljude ovdje, da smo jednostavno normalni, da imamo prava da budemo deo svega toga, da nismo zemlja trećeg svijeta. Samo to želim, ništa drugo. Nemam nikakve skrivene namjere da sada moje ime bude u nekom kontekstu veličanja, u smislu da me ljudi prepoznaju kao nekog atletu, da me hvale, niti da me kude. Nije mi to uopšte bitno. Bitno mi je da probam da kroz te svoje trke po cijelom svijetu donesem glas o nama, jer ja predstavljam sve nas. Nije bitno Jovice Spajić, nije bitno da li će me neko sutra na ulici prepoznati, da li će me potapšati po ramenu, da li će reći svaka ti čast, ti si heroj, ti si izuzetan. To je totalno nebitno. Bitna je vizija, bitno je ono što ja predstavljam. A ponavljam, ja predstavljam sve nas. Ja predstavljam ideal, ja ne predstavljam konkretnu ličnost. Ja sam mi, jednostavno. Ja sam u tom trenutku Srbija. Eto. Dakle, nije pace ono po čemu ćete pamtiti.
naravno, pace, da li ja trčim po kilometru 2.40 ili trčim 3.50 ili 5.50, to je totalno nebitno. Znači, bitna je ta dubina, bitna je misa u kojoj ti nosiš sa sobom. Nikad neću biti deo reprezentacije u maratonu, možda, ali što kaže, bitna je ta neka dubina i to nešto više. Koliko daleko ode čovjek kada prođe kroz najtoplije mjesto na planeti, kada se popne od najniže do najviše tačke Amerike? Vi tu bukvalno doživite, idete do krajnjih limita. Dešavalo mi se u nekim trenucima da jednostavno ne mogu dalje. Telo neće, ne funkcioniše, ne primaš hranu, ne primaš vodu, zapitaš se zašto si ti sve to u životu, legneš u onaj pesak, ne možeš ni centimetra više. Ali onda setiš se ko si, odakle dolaziš, koji su tvoji koreni, zbog čega sve to radiš. Ja sam prošao si pola sveta, znači nosiš tu moralnu obavezu u sebi i moraš da ideš dalje. I dokle dopre do toga da jednostavno ti duhom ideš dalje. Znači, telo je iscrpljeno, telo je istrošeno, ali ti duhom ideš dalje, jer duh je nesalomiv. Duh vam niko ne može polomiti, niko vam ne može uništiti. Ako ste dovoljno moralni, ako verujete u sebe, ako čista srce i čiste duše ste došli tu gdje ste došli, duh će vas povući, on će vam dati taj posljednji impuls da istrajete i da gurate dalje. Verujte, kad se završila trka posle tih 217 km, došli smo na tu neku završnu ceremoniju, svečanost i sad svi smo izlazili tu. Ostali takmičari, trkači iz celog svijeta su izlazili sa kojekakvim ranama, bolovima, šepajući, neki nisu mogli ni da dođu. A ja sam se osjećao fantastično. Čini mi se da sam mogao da trčim još jedan bad water. Ne zato što sam ja sad nešto impresivno bio fizički spreman ili što sam ja dominantan, superioran, zaista nisam. Nego je snaga duha koju sam u tom trenutku imao i koju imam i koja mi daje uvijek, kažem, taj posljednji nadržaj, impuls da idem dalje, je nešto neverovatno. A snagu duha ćete dobiti baš time, verom, poštenim radom, odricanjem, okruženjem, pozitivnom energijom koju vam daju prijatelji, porodica. Baš taj nesalomivi duh vas može dovesti do nekih neslućenih granica. Ko je Jovica kada skine fantomku i svoje patike za trčanje i uđe u svoje četiri zida? Pa Jovica je sin oca Njegoša i majke Snežane. Jovica je brat Aleksandri, Nadeždi i Nikolin. Jovica je jedan sasvim normalan i običan momak koji ima sasvim normalan i običan život i koji se trudi da svoj život učini što je moguće kvalitetnijim. Opet ponavljam, da budem okružen dragim i pozitivnim ljudima, da radim u životu stvari koje volim, da sve posmatram nekim pozitivnim očima, da iz svega izvučem nešto lepo, nešto dobro, da u svakom čovjeku vidim baš to dobro, da trudim se da ne budem gord, da ne budem zlonameran, da kad legnem uveče u razmišljanjima šta sam uradio za taj dan, uvijek prevagne tas da sam uradio jednu stvar više na strani dobrog nego na strani lošeg. E, to je Jovica. A šta ti je na umu kada započinješ dan? Šta kažeš sebi ujutru kada ustaneš? Pa svaki novi dan je novi izazov. Svaki novi dan posmatram kao početak. Znači, sve ono što sam do juče radio neće vrijediti ako taj dan proživim van onog okvira, van onoga što ja jesam. Ako posustanem od svojih ideala i onoga u što ja verujem, ako se odreknem svojih prijatelja, ako zapostavim porodicu tog dana, pa po meni se sve briše ono što si do tada uradio. Znači, svaki novi dan je novi dan, novo iskušenje, nova dimenzija jednostavno. Pa sreća, šta je po tebi sreća?
Po meni je definicija sreće dosta jednostavna. Sreća je ljubav, sreća je radost. Sreća je sve ono što nas čini onim što jesmo. Sreća je kad se ja ujutru probudim sa osmijehom na licu, sreća je kad se čujem sa svojim roditeljima i kad mi oni požele dobro jutro. Sreća je kad me prijatelj Dača zove na trčanje. Sreća je u malim stvarima, jer male stvari čine život kvalitetnim. Ovako, imamo primjer i na ovom intervju. Mnogo stvari se dešavaju oko nas, čujemo zvuk motora, zvuk dece, zvuk škripe stolica, zvuk možda malo i neobzirnih ljudi. Dosta stvari koje bi nam odvratile u ovom momentu pažnju, a ovdje smo se okupili oko nečega lepog i oko neke pozitivne priče. Samo apropo celokupne tvoje priče i ovoga sad, pošto vidimo da tebi ne smeta sve ovo što se dešava. Pomenuli smo i primjer same liturgije, gdje ima i dosta male djece koje plaču, gdje ima možda nekih stvari koje se nama u tom trenutku, mi nemamo razumevanja i nemamo prosto strpljenja za to. Kako održati fokus na prave stvari, na prave ljude, na ono u suštini zbog čega smo i došli ovdje? Pa održati taj pravi put, koncentraciju, fokus, sve to samo jedno iskušenje, više, razumijete? Znači, ceo život je ispunjen iskušenjima. Upravo te neke stvari koje se dešavaju oko nas, koje pokušavaju da nas izbace iz balansa, iz te neke životne ravnoteže, upravo je to iskušenje. Mi moramo da istrajemo, moramo se boriti da ostanemo dosledni. Znači, kažem, opet ću to uporediti sa životom. Život je prepun nekih zamki i iskušenja, ali to je život čini i životom. Znači, mi moramo ostati u tom nekom smislu jaki, nepokolebljivi, istrajni. Boriti se protiv tih iskušenja na način koji je čist. Ne smijemo dozvoliti da nas to izbaci iz tog nekog koloseka. Teško jeste, jako je teško, jako je izazovno, ali kvalitet čovjeka i njegova emocionalna i emotivna stabilnost se baš i odlikuju baš kroz ovo. Znači, da ostane dosledan, da ostane snažan, da ostane u mislima čist, i po meni je to smisao svega. Neka, dobro si rekao malo pre, okupili smo se oko iste stvari, jeste. Baš lepa rečenica, skoro sam je čuo, i ta misao vezana za agape, kao neka ovo naše okupljanje bude neka trpeza, neka ovo bude neka trpeza puna ljubavi i ono naše zrno sole, zrno zajedništva. I neka nas to drži, neka nam ono bude svetiljka, neka nam ono da snagu da ne odlutamo, da se ne fokusiramo na druge stvari, jer je ovo stvar koje su prolazne. Bitna je ta trpeza, to agape, to smo mi u stvari. Hvala ti, Jovića, što si odvojio vrijeme i preneo svoje ideje ljudima, i hvala ti što si odvojio vrijeme za građansko novinarstvo. Hvala i vama, i bilo mi zaista čast i zadovoljstvo.